Već došlo u pičku materinu, e. Pa gotovo, ja gore... Izgorilo je čovječ. Nije ono gro, ono je super. Samo ja ne znam zašto ga više upečeš, vidiš. E, znaš li čega? Kožu su morali... Ovo med nogama mora da se ispeče. To je ispeče. Evo to. Glavni dio, a? To jedino nije za gore. Suzana mora da se... To nije jedino. A ti ostaj kod kamera. To mora da se izdimsta. Ajmo skinut mi. Pa kako je ta, tako? Ne stoji, ne moj. Pa izgorit će, viš da je izgorila pivom. Pa tako, gora. Ajmo, barem dok je tamo. Ajmo, utakmi se s njim gdje. Hajde, igrajte. Neko, ajmo kreći Marina i drugo. Pa nije, to je to izgorilo, šta će se okrećati? Gdje je to? Dobro, šta? Gdje je kož? Šta piksa? Klampa se razumije u to. Pa skinite ga ljudi, pa izgorilo je već, koža je glavna na njemu. E pa ono, odmah ono, samo ono što neka... Aj, ajmo, baš. Pa ajmo, baš. Pa nek samo odmah, pa neka se odmah. Ne ga skinu samo. Pa treba se skin, gotovo je ono čoveč, izgorilo. Pa čime, dio, sad sam. E, no, ti smo Gotovo znači snimanje, ništa. Batak! Može Marino! A, ide uzmi sami. Ajde. Može, treba biti. Duže, dem, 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 Ti si mi. No još je rano. Ne mogu da. Ej, ne daj. Čupaj. Daj, nemoj tako. Izbacite dve raške pa zabijte i vidite da jes smete neki papir i onda. Dakle, papir dole pada ako imate stoljak, neki i sjedite svako sve, to vam je najbolje. Ne može ti imati. Oho. Ne može mi jedan. Prvo korvo.